Ajde ispred mene da snimi malo napred. Mi smo se želili... A tu vam je kao... Moram izlaziš. Da. Tu vam je kao hodnik, šta je? Kao hodnik te vidiš sad. Niti može od... Vrata nemate? Ma ima vrata, ali više. A prokišnjavali ovo gore? Jeste, zato mi smo teka napravili ovo. Ajde ispred mene, a si tu nešto popravljao? Tu sam napravio samo vrata. Tu sam stavio, ali nije bala, nije imala ni... E, ćao! Ajde! Ja, pa to snimate. Dobro večer. Dobro večer, pa ja sam im ponela pjelene. Ja, baš fino. Vi dolazite odakle? Ja sam došla direktno da si im donesem nešto. Vi lično? Ja lično. Bravo. Ja lično, juče sam videla pjelene. Ne, je li neka organizacija? Nekakva organizacija, ja sam si lično došla da si im donesem. A od kada ih znate vi? A mu prolazimo stalno, tu idemo u crkvu. U crkvu kad idemo, tu ih viđamo stalno. Znači tu prolazimo stalno. Jeste. Evo. Svaka čast. Jeste svaka. Ajde napred, ide. E sad, ovamo da vidiš. A, tu. Tu sad. Evo sad šta je. To je veliko. To kad bi vam sredili sve. Jeste. Jer mi smo mnogo godinati. A gledaj sad, to, taj krov samo što ne pada. Znači, dan uz dan samo plašim se zbog decu da ne padne na njih. A, ovo da. Evo, vidiš je sad. To je već krenulo, a gore sam stavio samo kuko da ne curi. Kao malo sve to je, to li? To je krov. A, to je krov. Jeste. Evo, i ovamo isto. Ej, ne moj da me snimati slučaj. Neće, neće. A, si ti izbijao ovo? Koje? Nije, to je tako bilo kad sam ja. Kad ste došli? Jeste. Bilo je špog... A šta tu se vam stvari? Jeste. Jer mnogo vlasnici ima to, ne može kuća ni da se prenese, niti može ništa. Čekaj, to vam je jedino svjetlo koje imate. Jeste, na bateriji. Nemamo mi drugo. I, na primjer, te kad nemamo pare da kupimo baterije, mi kupimo ovo sveće. Ne drugo. Vidite kad živimo. A ovo je, stavi se na glavu pa jeste, se. Jeste. Kaži mi gde vam je WC. WC? Mhm. Veliko dvorište. I dvorište je njihovo. Kome? Pa od tih gazda. Od te kuće. A? Od te kuće. Mhm. Ima i pozadi isto. A? Isto ima i pozadi ovako. Dvorište. Aha. A gde su gazda? Gazde nema, ne postoje. A? Pa nema. Ne postoje gazde. U pa postoje. Evo kako doteramo vodu, evo pogledaj. Ovo si sam pravio? Pa sam sve ručno pravio. A ko je prošao sad? Sin moj. Sin ovaj. Pa i on s tobom radi? Jesu on radi. I kad krećete na posao? Oko jedan, pola dva uveć. Kad? Oko jedan, pola dva sad. Noću? Da, noću. Mi noću radimo, danju ne. Kad zatvaraju kafe. Kafane, kafeći. U to skupite? Da stoje ovo sve što vidiš, parkirano ovo polje. To sve tvoje? Sve, sve. Ti sve sam to pravio? Sve to sam. A ovo si dobio od helpa? Nisam dobio, nego sam kupio. Od cigani iz Nomala. Evo, to je. Budi. Šta si napisao? Ne, to skupio sam od tog čoveka, zato tako pišu. Pišu. Ovo sam isto napravio motor, isto, još jedan. A tu šta je bilo? Tu je bila nekakva šupica, ali padla. To je bilo tu mnogo raslo, to je, nisim mogao unutar ulazi sad. To je bilo katastrofa. E, možda pitaš i komšije, bilo ko. Sve sam ja to sve, ja i žena sami čistili, sami smo napravili i sami smo ukinuli da radimo. Pa ko vam je rekao, tu ima kuća? Ko? Kako ste našli ovu kuću? Pa vidjeli smo da je napuštena i nema niko, nema vlasnici, nema niko i mi smo ulazi i tako živimo. To je braća Daskalovića? Broj 3. Mi smo broj 3. To je ovaj, jel nije? To je na moju sestru. Ha? Na moju sestru sin. Ovo mi je čerkica. A sestra gde živi? Ona živi na Krupučku kapiju. E, ima li ona sve što treba? Ma ona ima. A? Isto nema? Jeste. Nego evo, mi nemamo. Pa radi li negdje? Ne. Ne, neka se vidi.
Kako se zoveš ti? Kristina. A, ti si Kristina. Ne mogu da vas popamtim se. Ona je levo. Levo i smijelo. Mučimo se, rabotimo svaki dan, nema koji dan znam.